A zašto imam tako malu flašicu? O, pa to je izazov. A velika, srednja i mala hrana? Super! Hajde da započnemo degustaciju. Ko će da počne? Ja ću, jer sam i ja dobila najmanju porciju. Okej, sad ću da probam. Prvo treba skinuti poklopac. Uradit ću to uz pomoć malih rukica. O, to je jako ukusno. Oduševljena sam. Ukus je divan. Sve sam pojela, baš brzo. Čekajte, šta mi je u ustima? Koščica? Ozbiljno? Šta da radim sa njom? Tačno! A mogu je posaditi? Da, treba mi mala saksija i to je to. Ostalo je samo politi to. Jedva čekam da vidim šta će porasti. Gledajte! Porasla je mala lubenica. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako je slatka. To treba hitno probati. Neverovatno. Baš mi se sviđa. O, to je bilo moćno. Dakle, sad je vreme da ja probam žele. Treba pritisnuti. Wow, to je još bolje nego što sam mislio. Ekstra. Treba mi što više želeja. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve što ima u flaši. O, da. O, čekajte. Sad su mi puna usta koščica. Quentin, šta si uradio? Izvinjavam se. Da, dobro. Neću se ometati. Čeka me moja ogromna flaša. Skidam poklopac i... Nemam dovoljno snage da stisnem flašu. Šta da radim? Ideja. Imam fontanu sa sobom. Ubacit ću je u flašu. Onda će žele sami izaći. Gledajte. Ja sam rekla. O, da. To izgleda jako dobro. Ali baš je nezgodno jesti. Nema veze. Onda ću da pijem žele uz pomoć slamke. Miley, misliš li isto što i ja? Da. Drugari, dobro, neka jedu. Nije mi žao. O, ne. Nešto nije u redu. Fontana se slomila. Drugari, sad će nešto biti. Pazite. Kasno je. Sad smo lepljivi. To je jako smešno. Kako zabavno. Pogledajte sami. To je nova moćna igrica Multidosort. Možete je instalirati u Google Playu ili Apple Storeu. A šta ste sada dobili? Neverovatno. To su nudle Huba Buba. Quentin je dobio najmanju porciju. A kod Miley je najveća. Blago njoj. Dakle, ko će da počne? Očigledno Quentin. Da, znam. Okej, hajde da probamo. To je baš ukusno. A još mogu naduvati balon. Cool. Samo šteta što se nisam najeo. Dobro, Sophie, sad ti. Ja? Dobro. Vrlo rado ću probati svoje nudle. Ne treba mi čak ni viljuška. O, da, to je predobro. Došla mi ideja. Sad ću malo skratiti tvoje nudle. A ovo ću uzeti sebi. Da, tako je. Prelepo. Šta? A gdje je moja kanta? Quentin, jesi poludeo? Šta ti je? Izvini, bio sam gladan. Baš si bezobrazan. Dobro, sad ću napraviti balon. Gledajte. Oho. Da, baš je moćno ispalo.
A sad ću napraviti neku figuricu od toga. A još malo. Eto. Ovo je kuće. A mogu da se poigram? Hvala, to je baš cool. Samo što si dalje ljutim na tebe. Tako da je vreme za osvetu. I bam! Eto, tako ti treba. A više mi nećeš krasti hranu. Sofi, šta si uradila? Ajoj, to je jako smešno. Jedi već svoje nudle. Da, sad ću. Wow! A zašto mi niste rekli da je to tako ukusno? Blago meni. Oduševljena sam. Hoću još i još. Ajoj, šta joj je? Da li je stvarno ušla unutra? Da. A sad ću napraviti veliki balon. Gledajte. Imam loš osjećaj. Ćao. Wow, kako je lepo ovde. Vidim svoju kuću odavde. Sad ste dobili pucketave bombone. Miley ima srednje pakovanje. A Quentin najveće. A Sophie najmanje. Ona počinje. Hajde, Sophie. Okej, probat ću. Sipat ću malo nezik. Wow, kako zabavno pucaju. Sviđa mi se. Jo, tako sam brzo sve pojela. Ali imam ideju. Sad ću sipati ostale bombone u čašu sa vodom. Da, tako sam dobila limonadu. Kako sam pametna. Pogledajte kako sjaji. Treba to odmah probati. Baš ukusno. Miley, sad ti. Dobro. O, da. To je jako ukusno. Jedva čekam da počnu da pucaju. Jao, kako čudan osjećaj. Ojoj. To je bilo moćno. Koliko bombona je ostalo na stolu? Sad ću napraviti srce od toga. Preslatko. Cool. Došla mi ideja. Polizat ću prst. I pipnut ću tvoje srce. Šta? O ne! Moje srce je nestalo. Quentin, zašto si to uradio? Izvini. Hej, Sophie. To su moje bombone. Marš odavde. Sam ću pojesti to. Dakle, treba će mi levak. Miley, treba mi pomoć. Naravno, hajde. Sipam. Gotovo. Pa, jel ti ukusno? O ne, šta se dešava? Wow, kakav vatromet. Ne mogu da verujem. Da, to je jako dobro. Quentin, tako si smešan. Wow, kakva lepota. Kako će to biti ukusno? Šta? Da, i sve ovo je za mene nevjerovatno. Da, sjajno. A Nate se nije posrećilo. Jadan. Vama je smiješno, jel da? Šta je, jeste se uplašili? Ma dajte, opustite se. Sad ću probati svoju porciju. To je sjajno. Uvaljat ću lizalicu ovim kuglicama. To je sjajna kombinacija. A sad ću napraviti balon, gledajte. Bilo je zabavno, jel da? Ma ništa posebno. A momci, gledajte sad mene. Sa naočarima će biti zanimljivije. Dakle, probat ću. To je zaista ukusno. Da, poješću još i još. A sad će biti balon, gledajte. Da, to je prava veličina. Ups. Samo ne to. Balon je pukao i sad je sva žvaka na meni. Kako je to neprijatno. Fuj. Sklonit ću to. Zak, hajde, sad ti. Da, jedva čekam. Hej, šta je to? Sklonite ruke.
Sam ću to sve pojesti. Dakle, počet ću. Društvo, bili ste u pravu, to je zaista jako ukusno. Obožavam žvaku. Žvaćem. Malo je teško za žvakanje. A ovo ću baciti. Ispustio sam. Ok, još jednom. Da. A sad ću baciti nekoliko žvaka. Pa dobro, nema veze. Imam još puno žvaka. Kako je to zabavno. Oduševljen sam. Nikad mi to neće dosaditi. Što? Zar sam već sve pojeo? Stala je posljednja. Dobro je. A sada mogu napraviti balon. Jeste vidjeli koliki je? Jao. Ups, izgleda da nešto nije u redu. O ne, šta smo mi krivi? Uj, to je jako odvratno. Baš mi je žao što sam dobila najmanju porciju. Šteta. Wow! Njum. Hej, skloni se od mene i moje porcije. To nije za tebe. Da vidimo šta je to. Obožavam čokoladu. Šta? Da, pogledajte. To ja zovem prava sreća. Šta, Janice? Ne žuri, ja počinjem. Moja porcija je jako slatka, sad ću je probati. To je divno, baš mi se sviđa. Što, zar sam već sve pojela? Ne, nisam. Na dnu je ostalo malo čokolade. Da, kako slatko. Šta je bilo za? Imaš brkovi. A ovako? Janice, žao mi da ti kažem to, ali sad je još gore. Jo, pa šta je to? Kako da sklonim to? Prestanite da se smete. Hajde, Zak, sad ti. Dobro, vrlo rado. Koristit ću štapiće. Obožavam čokoladne nudle. Čekajte, došla mi ideja. A šta ako dodam malo mlijeka? Da, to je odlična ideja. A preko ću sipati šlag. Ovako. Napravio sam čokoladni koktel, sad ću ga probati. Baš je ukusan. Popit ću sve do kraja. Ups. Da si vidio sebe, Zak, jako si smešan. Dosta, sada ja. Konačno ću probati svoje ogromno jelo. Jedva čekam. Divno. Ove čokoladne nudle su prelepe. Samo štapićima je baš dugo. Rukama će biti mnogo zgodnije i brže. Da, tako je mnogo bolje. Mogu da jedem to do kraja života. To je jako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Ostalo još. Jo, Nate, zašto to radiš? Ne brinite, sve je pod kontrolom. To je smešno. Šta je bilo? Ruke sam oslobodio. Kako lepe nudle. Želim još. Samo što ne mogu da dohvatim. Ljudi, treba mi pomoć. Jadan, dobro, ja ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala ti, Janice. Ti si super. Jo, Nate, izgledaš odvratno. Što je to? Najkiseliji bombone na svijetu? Oho, neverovatno. Jadan ja. Janice. O ne, samo ne to. Zašto sam baš sada morala da dobijem najveću porciju? To nije fair. Dobro, ne brinite, ja ću početi. Lako ću pojesti jednu bombonu i hvatam. Da. Kako je ovo kiselo? Da si vidio svoju facu. Izgledaš presmešno. Setio sam se da je sada moj red. Kako se plašim, mamice. Ne, bio si u pravu. To je mnogo kiselo. Prošlo je. Idemo dalje. Čekajte, treba razmisliti. Ideja. Sipat ću sve bombone na sto, tako je. Da.
a sad ću ih razbiti, kija! Eto tako, još malo i još! Odlično, uspeo sam, a sada mogu probati. To je i dalje kiselo, ali može da se jede. Nastavljam. Jo, to će dugo trajati. Hajde da se igramo. Jo, pa koliko više? Šta, je li završio? Nije još. Ne mogu više da čekam. Otvori usta i jedi. Žvači to. Janice, zašto mi to radiš? O ne, kako kiselo. Eto, pomogla sam drugu. To znači da je sada tvoj red. Jao, tačno. Dobro, poželite mi sreću. Jao, to je zaista kiselo. Utrnulo mi je lice. Dobro, poješću više bombona. Držim se. Moram uraditi to, ja sam jaka. Mogu ja to? Jadna Janice. Hajde, verujem u tebe. Da. U pravu ste, ja mogu sve. Uradit ću to. To su samo bombone. Još. Joj. Što? Gde je nestala Janice? Drugari, tu sam. I šta je to bilo? Nemam pojma. Ljuti čips Doritos. Da, ja imam veću porciju, ali ne najveću. Ne, idem ja kući, čao. Zak, da li si se stvarno uplašio od čipsa? Ne, prestani da se smeješ, počni. Dobro. Ja imam samo jedan komad. Sad ću ga pojesti. Neće mi ništa biti. Ili hoće. Osjećam vatru. Dobro je, prošlo je. Fuj, Nate, mogao si da se okreneš? Okej, sad je moj red. Jao, ja imam više komada. Nema veze, pošću to. Kako? Ljuto? I opet vatra. Jao, kad će to već prestati? Šta? Treba je ugasiti. Eto, drži se, sad ću ti pomoći. Da, kako prija. Baš ti hvala, Nate. Zak, sad ti. Ne. Jao, mamice. Kako da pojedem sve to? Okej, treba uraditi to što brže. Za sad je sve u redu. Ne, ipak nije. Joj, vatra. Drugari, mislim da se moramo sakriti. Šta? Zašto? Shvatam zašto Janice požuri. O ne! Ja sam već smislila šta želim. Sad ću vam poslati ovaj avion sa mojom željom. Hvatajte! I da, uhvatila sam. Ajde da vidimo šta je nacrtala Jess. To je torta. Njam. Da, jede mi se tortica. Dobro, ja već počinjem da spremam. Dakle, meni treba Barbie. Ona je tako lepa. Jess obožava lutke. Ti sedi ovdje. A ja ću se pobrinuti za tortu. Ona je već sastavljena. Ostalo je dodati roze fil. Da, i razmazat ću ga lopaticom. Tako je. Odlično mi ide. Oho, Barbie, jesi odlučila da mi pomogneš? Wow, hvala ti puno. Obožavam te. Sada Barbiku treba ubaciti u tortu. A dalje uzimam hladnu fantu. Evo je, ona se tako zaladila da se pretvorila u žele. Moram probati. Ovo je baš ukusno. Ovo sigurno treba istisnuti u tortu. Moja torta sada podsjeća na pravi bazen. Dodat ću još malo ukrasa i to je to. Gotovo. Nije loše, ali moja ideja je bolja. Za početak ću napraviti labubu od marcipana. Eto, gledajte kako dobro izgleda. Svaka mi čast. Stavit ću ga na moju tortu. Ja sam oduševljena. Šefe, pogledajte. Danny nije ništa smislio. Čak ni čokoladu ne može da izlomi. Sad ću, speću. Još malo. Kako je tvrda.
Dobro, imam bolju ideju. Meni trebaju moje rukavice Hulka. Ha! Nijedna čokolada neće izdržati. O ne, ja se plašim. I ja. Udaram. Tako je. Oho, kako si jak. Dakle ti toliko snage, Danny. Još malo i... završio sam. Dakle, prebacit ću sve u činiju, a zatim mi treba rukavica Ironmana. I stopit ću svoju čokoladu, tako je. A sada može da se prelije torta. O da, pogledajte kako lepo curi čokolada. Tako je. A sad ću sve ukrasiti KitKatom. Obožavam ove čokoladice, baš su dobre. Da, moja torta izgleda ekstra. A odozgo ću staviti mog omiljenog Hulka. Evo ga. On će odlično izgledati na vrhu torte. Ali nešto nedostaje. Da, sipat ću M&M's bombone. Tako je. Gotovo. Takvu tortu bih i sam probao. Danny, stani, to je torta za mene. O, da, tačno, upravo si. Onda probaj brže. Wow, a vi ste se odlično snašli. Probat ću prvo ovu tortu. Izgleda jako lepo. Wow, kako je šarena. A kakav je ukus? Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. O, a ko je to? Labubu, baš je sladak. O, i ukus je ekstra. Zadovoljna sam. O, čekajte, šta je to? Hulk? Dobro, sad ću probati. Wow, unutra je zeleni fil. O, to je nešto neobično, ali sviđa mi se. A kakav je Hulk? Da li može da se jede? Je li to prava igračka? Pa ko stavlja u tortu nestive stvari? Dobro, probat ću sljedeću tortu. Ja obožavam Barbie, ali najbitniji je ukus. Da, to je jako nežno. Sviđa mi se. Stavljam like, ali pobedu dajem šefu. Hvala, Jess. Baš mi je drago. Njam, njam. Obožavam lizalicu. A vi čekate novi zadatak? Dobro, hoću pomfrit, jel može? Da, ja već znam šta da radim. Prvo mi treba krompir. Sad ću ga iseći uz pomoć specijalnog alata. Evo ga. Ja moram samo da okrećem. Tako je. Da, moj krompir će biti u obliku opruge. Sad čekajte malo. Sad ćete sve vidjeti. Da, izgleda baš onako kako sam htjela. Sad ću sastaviti sve u krug. Tako je. I ubacit ću štapić. Pogledajte šta sam dobila. Krompirna lizalica. O, šefe, super! A šta dalje? A sad umačem se u fritezu i pršim. Odlično. Vreme je da serviramo jelo. Dodat ću malo kečapa i senfa. Eto, moje jelo je spremno. Tiffany, a šta ti radiš? A ja sam skuvala krompir. A sada treba dodati bibera i soli. Eto, a zatim ću dodati malo brašna i izmiješati sve. Odlično, treba raditi aktivnije i još aktivnije. Treba mi pire. Eto, savršeno. Napravila sam pravo testo od krompira. Miris je super. Ostalo ga je razvući. Uradit ću to uz pomoć okladije. A zatim ću iseći lepa srca. Nije loše, ali nešto nedostaje. Da, znam. Danny, daj mi Cheetos, a moram da ga izmrvim. Eto, sada imam odlično paniranje. Uvaljat ću svoje srce u Cheetosu i staviti u fritezu. Tako je. Ostalo je sačekati kad se sve isprži. Može da se vadi. Lepota. A šta je ovo? Zašto se po celoj kuhinji razleće ljuska? Ja sam odlučio da očistim krompir.
Uradio sam to uz pomoć bušilice. A sad ću iseći krompir. Tako je, ja sam pravi ninja. Sad mi treba malo vatre. O, kakav miris. To je to brzo i efikasno. Prebacujem sve u kutiju u obliku dinamita iz Minecrafta. Stavljam kolu i čašu i ja sam završio. I ja isto. I ja? Jess, a možeš da probaš? Prijetno? Wow, sve izgleda tako lepo. Hoću da probam ovo srce. Nije loše. A šta dalje? To liči na moju lizalicu. Da li je ozbiljno od krompira? Nevjerovatno. Sad ću da probam. Da, zanimljivo. Sviđa mi se ukus. I konačno posljednje jelo. Ukus je super. Čekajte, šta je to? Tu je kola i čaša u obliku dinamita. Hoću da probam. Da. Krompir i kola. Savršena kombinacija. Da, Danny je pobedio. Čestitam. Da, povedemo je. Svaka mi čast. Hvala, Jess. A sad mi spremite jelo sa dugom. Naravno, ja sam savršen kulinarski robot 3000. Mogu da spremim svako jelo. Pozdravljam svoje konkurente. Kako si super, ćao, ćao. A koji je taj muškarac? Šef? Zdravo, šefe. Zdravo, robote. Gledaj pažljivo. Sad ću stvoriti pravo remek delo ispred tvojih očiju. Uzet ću šareno testo i iscediti ga na pleh. Tako je. Sada šaljem se u rernu. Napravio sam šarenu koru. A vreme da dodam fil. Što me tako gledaš, jeli? Pa dobro, nastavit ću da radim. Sipat ću fil na koru, a zatim razmazati sve. Tako je. Ostalo umotati sve u rolnu. O da, uspeo sam. Gledaj, robote, tako se to radi. Sada i ja želim da napravim svoje jelo. Sipat ću u kalup raznobojno testo. Koristit ću različite boje. Šefe, da li gledate? Da. On može da napravi bolje jelo nego ja. Sada mogu staviti sve u rernu. Šalim se, ja sam i sam rerna. Dodat ću malo vatre i sklanjam kalup. Zaboravio sam da smanjim vatru. Kora je izgorela. Robot plače, robot plače, robot plače. Ne brini, robote, svima se dešava. Čekajte, a što ja da radim? Tačno. Mogu da uzmem gotovu tortu. To je genijalno, jel da? Otvorit ću tortu, baciti poklopac i to je to. Ne, da li sam slučajno bacila tortu umjesto poklopca? Kako to? Vi ste luzari. Šta je? To je istina. Nama će sve uspeti. Gloria, ne plači. Uzmi šećernu vunu. Šećerna vuna? Hvala, ja je volim. Baš je ukusna. Pada. Došla mi ideja za jelo. Mogu staviti šećernu vunu u poklopac za torte, ali treba mi više vune. Robote, tako mi je tužno. Mogu da ti dam šećernu vunu. Izvoli. Hvala, robote. Ostalo mi je bolje. Ne, opet mi je tužno. Odlično. Kako mi je tužno. Moj plan radi. Super. Mogu li dobiti još vune? Da, uz pomoć vune robota mogu napraviti svoju tortu. Da, mislim da je dovoljno. Sada okrećem i skidam poklopac. Uspela sam. Baš je lepo, da? Da, ispalo je sjajno. Ozbiljno? Dobro, Jess, probaj. Wow, šta je to? Izgorela kora? Miriše odvratno. Okej, probat ću malo. Fuj! Gadno! Treba hitno pojesti nešto lepo. Šta je to? Neka rolna? Izgleda super. I ukus je dobar. Da, topi se ustima. Ekstra. A šta je ovo? Kako zanimljiva torta. Pa ona je napravljena od vune. Neverovatno. Ja obožavam šećernu vunu.
Ovo je pobjeda! Čestitam, Gloria! O da, pobjeda je moja, to! Hvala, robote, ti si najbolji. Iznenadite me. Šta spremamo? Sad ću vam pokazati. Danas želim veliku lepu tortu. Obradujte me, čekam. Torta, super, ništa lakše. Jeste rekli torta? Onda mi treba brašno. Sipat ću ga u ovaj duboki tanjir. A onda ću dodati malo mlijeka. Recept torte imam u glavi. Savršeno pamtim sve sastojke. Nijedna mučkalica neće moći da napuni ovu tortu ljubavlju. Samo ruke bake. Koje gubljenje vremena? Uvek postoje lakša rješenja. Gotove kore za tortu će mi sačuvati gomilu vremena. Kakvo varanje? Ne želim čak ni da gledam to. Moja torta će biti najbolja, zato što sam ja profesionalac. Dodat ću malo boje u tortu. Ovo će biti lepa torta za lepu devojku. Za sada ispada odlično. Ovako treba da se radi. Šta hoću, to i radim. Zato ću dodati kikiriki pastu. Što više, to bolje. Obožavam je. Sada sljedeći sloj. Najvažnije je staviti što više. Ja bih sad i samo ovo pojela. A što ne mogu? Mogu da poližim kašiku. Dosta. Spremaš tortu za sestru. A ja ću dodati džem od jagoda, koji sam sama spremala. Sigurno će joj se svidjeti. Dodat ću celu teglu, da ne bi bilo moguće prestati jesti. A sad ću dodati potrebne detalje. Kada se sve lepo zapeče, bit će božanstveno. Kakva lepota! Ispalo odlično. Odneću u rernu. Wow, tako ogromna torta? Da, i još jedan važan korak. Sada pažljivo treba namazati krem. Ja to radim sa pomoću poslastičarskog džaka. Torta ispada tako lepa i tako svetla. Sljedeći korak, ravnjanje. Važno je da se to radi pažljivo da bi torta ostala ovako lepa. Mislim da je sa kremom sve gotovo. I posljednji korak, ukrasi. Želim da napravim ukras koji će idealno izgledati na ovoj torti. To je to, završila sam. Savršena duga. Stavit ću je na vrh. A samu tortu ću ukrasiti šarenom čokoladom. Dodat ću zvezdice i stavit ću ih ovdje. Ostaje da dodam oblake pored duge. Divno. Šta? Gde? Jao, tačno, moj kolač. Svež pečen upravo sa vatre. Odlično. I ja želim takvu tortu. Moja tortica tako loše izgleda. Čak i kod bake bolja. Šta da radim? Imam ideju. Da bih dodala boje, trebaju mi šarene bombone. Ovako izgleda mnogo lepše. Šta sve? Nema više. Pa dobro, moja torta je spremna. Svaka ti čast, unuko. Vi meni niste konkurentkinje, nemate šanse. Nije loše. Veoma slatko. Prelepo. Od nje ćemo i početi. Sad ću je probati. Sečemo pažljivo, ovako. Kakvo lepo pače. Treba što pre da ga pojedem. Tako je mekano, topi se ustima. Božanstveno. Nevjerovatno ukusno. A sad želim da probam oblak. Leti mi usta. O da, prelepo. Oduševljena sam. Sada sljedeća torta. Uzet ću pačence. Baš je slatka i sočna. Ukus jagode je nevjerovatan. Želim da jedem još i još. Volim ovaj kolač i čoveka koji ga je napravio. A ovo? Mislim da bombona može da se pojede. Nadam se da je ukusna. Da, nije loša. Dobro, sad ću probati tortu. Pa šta mogu da kažem? Suviše se lepi ustima. Treba nešto popiti. Da, sad je bolje. Ali više ne želim ovo da jedem. Sad treba da izaberem. Očigledno da je šarena torta najukusnija.
Čija? Moja? Joj, šta to pričate? Pa niste trebali. Sljedeći put pobjeda će biti moja. Šta? Povrće? Zašto? Sada ću vam pokazati. Ja želim hamburger. Spremite mi ukusni hamburger. Ništa lakše. Kakav hamburger? To nije zdravo. Neću dozvoliti moje unuci da jede takvu gadost. Sve u smeće. Od povrća može da se napravi mnogo dobrih jela. Avokado je zdraviji od lepinja. Sada ću ga tako ukusno spremiti. Treba da izvadim koščicu i da ga oljuštim. Zato koliko vitamina ima. A paradajz? Tako volim paradajz. Veoma je lep i zdrav. Obavezno treba da ga dodam, kao i krastavac. I naravno, kako bez ljute paprike. O tome kako je ljuta paprika zdrava ne treba ni da pričam. Joj, dok sam spremala i sama sam ogladnila. Veoma ukusno i uopšte nije ljuto. Ostaje da se spakuje naš zdravi hamburger. Avokado, salata, paradajz i ljuta paprika. Kakva gadost? Moj će sigurno biti ukusnije. Pljeskavice na lepinje. Sad treba da se doda povrće. Tu je krastavac. Jel to luk? Ne, on nam ne treba. Paradajz, da. Ali prvo treba da se rešim nepotrebnih delova paradajza. Mislim da je to to. Mada ne, ovdje još ima. Nema veze. I ovu ću iseći. To je to. Dodat ću to sve u hamburger. I još treba sir i hleb odozgo. Nešto sa njim nije kako treba. Suviše nekako visok. Hajde. A šta ako ovako uradim? Izgleda užasno. Imam ideju. Mogu malo da varam. Treba mi dostava hamburgera što pre. Čekam. Oho, kako brzo. Dakle, gde je moj hamburger? Odlično. Sklanjam to sve. Jao, prelep je. Stavljam na tanjir. Idealno. Nije loše. Ali ja ću svejedno napraviti bolje. Kako su moje pljeskavice? Odlično su se ispržili i pokupile miris vatre. Tako su sočne i mirisne. Da, sve je spremno. Letite meni na tanjir. Sljedeća. O da, divno. Sklonit ću prvo sve sa vatre, a onda ću spremiti najukusniji hamburger. Obavezno ugasiti vatru. Odlično, počinjem. Treba da isečem povrće svojom profesionalnom metodom. Prvo bacamo, a onda sečemo pravo u vazduhu. Idealno sečeno povrće je gotovo. Uzimam lepinju. Stavljam salatu, sočnu pljeskavicu i sir. I još i povrće. I ponoviti ovako još nekoliko puta. Odlično. Posljednji korak, pljeskavica i zastava. Sad je idealno. Koja lepota. Zaista. Završili smo. Počasti se. Kako ovo sve ukusno izgleda? Sve osim ovoga. Šta je ovo uopšte? Ne liči na hamburger? Dobro, probat ću. Jao, odvratno i ljuto, fuj. Ovo izgleda prelepo. Želim što pre da ga probam. Zastava mi ne treba. Dođi meni u usta. Što? Raspao se? Pa neću onda ni da jedem. Ovaj hamburger je baš simpatičan. Probat ću ga. Wow, koliko je dobro. Veoma ukusan hamburger. On pobeđuje 100%. Šta? Ja sam pobedila? Cool. To nije fair. O, ja nisam pobedila. Najbolja, hajde, krenite. Odlično, a mi već imamo kore. A ja imam fil za tortu. A ja imam maskaru za trepavice. Ja nisam na vreme, jel da? A, dobro, ja imam lopaticu. Hajde da sastavimo našu tortu. O, devojke su spremne. Već su počeli da sastavljaju tortu.
Njihova torta će biti šarena. Izgleda baš cool. Svaka čast, devojke. Nastavite tako. Ostalo je sasvim malo. Devojke, moramo da pobedimo. Aha, tako je. I posljednja kora. Gotovo! Svaka nam čast. A što je kod dečaka? To je užasna torta. Naša će biti bolja. Ja imam kore. Dakle, istisnut ću fil na koru, a zatim predajem to Tedu. Hajde, radi, brate. Važi, ja ću staviti još jednu koru i srediti fil. Kevin, hajde, sad ti. Naravno, stavljam još jednu koru i opet stavljam kremu. Svaka nam čast. O ne, šta sam uradio? Upropastio sam našu tortu. Jao. Šta mislite, hoćemo stići da napravimo novu? A devojke su srećne što je njihova torta uništena. Hajde, momci. Saberite se. Morate napraviti dobru tortu. Imate još vremena. Došla im je neka ideja. Hajde da vidimo šta je to. Čekajte, šta radite? Sumnjam da je to dobra ideja. Momci, uspeli smo! Hajde da vidimo tortu, devojka. Baš je slatka. Sigurna sam da će se šefu Mary dopasti ova ideja. Svaka nam čast. Naša torta je prelepa, jel da? Jeste vidjeli? Njihova torta je divna. Šta da radimo? Nemamo vremena. Momci, to je genijalno! Možemo ukrasiti tortu tako, kao da je to fudbalska lopta. Super! Dakle, vaše vreme isteklo. Sklonite ruke od torte. Spremna sam da vidim šta ste napravili. Pogledat ću prvo ovu tortu. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Kakva je? Znate, sviđa mi se. Šalim se. Torta je odvratna. Kako to? Ne! Sad ću probati tortu, devojka. Kako je velika. Sviđa mi se kako izgleda, ali bitan je ukus. Wow, to je baš dobro. Da, devojke, vi ste spremili najbolju tortu. Svaka čast! Dakle, tim devojka je pobedio 1:0. Šta to radite? To je nova igrica Multidosort. Šta treba raditi? Bako, nemoj da se trudiš. Pobedit ću te. Ja ću skupiti krofne brže. Ja sam šef. Ma nećete uspeti? Oho, Baki odlično ide. O ne, Roxy je odlučila da zavitlava Baku. Ali to uopšte nije fair. O ne, između Roxy i šefa je pravi sukob. Ko će pobediti? Šta te miriše? Roxy je nešto osjetila. Šefe, da li možda znate šta je to? O ne, jelo šefa gori. Znači Roxy je pobedila. Gledaj video do kraja i dobij poklon. Instalirajte igricu Multidosort u Google Playu ili App Storeu. Dakle, u drugoj rundi morate spremiti najlepši koktel. Hajde, dajte sve od sebe. Hajde, momci, ovo je naša šansa. Dakle, sklonite se. Razbit ću lubenicu uz pomoć glave. Ovo je bolelo. Sljedeća. Jao, nije mi dobro. Dakle, posljednja. Da, sve u redu. Jao, samo se mora malo odmoriti. Jao, Tede. Dobro, sad je naš red. Dakle, treba uz pomoć blendera umutiti sve. Napravit ćemo sok od lubenice. Odlično. Ne sumnjam da ćemo imati najlepši koktel.
A ja sam donao led. Tako je hladan. O, je li to za mene? Hvala! Ne. Uzmi bolje ovo. Dobro. Hajde da počnemo. Treba izmrviti ovaj led. O, momci baš dobro rade. Oni baš žele da pobede. Ali šta će im toliko leda, ne razumem? Sad ćemo da vidimo. O, kakvu veliku čašu koriste. Sad je jasno šta će im toliko leda. Dakle, momci su skoro završili. Oni već sipaju sok u čašu. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Trenutak. Pogledajte šta imam. To je slamka. Da, veličina slamke baš odgovara koktelu. A šta je kod devojka? Devojke, hajde, saberite se. Moramo opet pobediti. Dakle, treba dodati u čašu puno voća i bobica. Što više, bit će bolje. Da, sad ćemo preliti sve fantom. Wow, samo pogledajte kako je to lepo. Baš mi se sviđa naš koktel. Da, ali to još nije sve. Ja ću ukrasiti čašu pomoranđom. A ja ću baciti slamku. Gotovo! Wow, devojke, svaka vam čast. A vreme isteklo. Da vidimo šta će reći Mary. To je to, nemate više vremena. Hajde da pogledamo vaše koktele. Baš su veliki. Da vidimo čiji će biti bolji. Devojke, znate, to nije loše, može da prođe. A šta je kod dečaka? Wow, vaš koktel je još veći. A kakav je ukus? Ja obožavam sok od lubenice. To je veoma ukusno. Znate, moram razmisliti. Dečaci ili devojke? Pa naravno dečaci, čestitam. Tu! A sad mi spremite pravu italijansku picu. Hajde, dajte sve od sebe. O, ja sam smislio nešto. Gledajte, imam testo. Kevin, hvataj. Uhvatio sam te da sa ti. Gotovo. A sada treba razvaljati ovo testo s pomoć oklagije. O, hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Hoću ja, daj meni. Gledaj. Odlično mi ide. Jao, šta sam uradio? Izvini. Ne vidim ništa. Izvinjavam se, to je naše testo. Uzmi čokoladicu, nemoj da se ljutiš. Hvala, Kenny. Devojke, ja imam čokoladu. Daj nama. Dobro, to izvolite. A sada idi odavde. Jao, jedva čekam da probam. Ukusno. Pa, hajde da počnemo da pravimo picu. Da, ali bolje od roze testa. Aha, sad ćemo razvaljati, tako je? Odlično. Moje ruke! Jao, to je sigurno jako bolelo. Jao, izvini, nisam namerno. Moje jedne ruke. Valjda je prošlo. Hvala svima. A šta je kod dečaka? Hajde da vidimo. Šta je to smislio Ted? Odlučio je da iskoristi svoje veštine karatea. Pogledajte kako moćno seče sa stojke za picu. Svaka mu čast. Momci, uspeo sam. Jeste vidjeli to? Da, jesmo. Ali sad smo svi prljavi. Da, moramo sve da stavljamo rukama. Devojke, a šta je kod vas? Vi ste isekli jagode, super. Još i mango. To je jako ukusno. Šta? I sliku tima dečaka? Neočekivano. Dakle, možete početi da stavljate punjenje na picu. Umesto sosa ćemo koristiti marshmallow, a razmazat ću ga po testu, a zatim stavljamo punjenje. Koristit ćemo različito voće i bobice isto. Odlično! Ostalo je to ispeći. Ja sam prva došla ovde. Ne, ja sam prvi. Pusti me! To je bilo lako. Dakle, stavljam i čekam. Jo, to je bolelo. Baš je bezobrazna. Čekajte, došla mi ideja. Hajde da ispečemo picu uz pomoć šibice i vatre.
Mislim da ćemo uspjeti. Pa, da li radi? Valjda se zagreva. Da, ali vrlo sporo. Da, čekajte, smislio sam još nešto. Hajde da koristimo bacač plamena. Šta mislite? Pa da, hajde da probamo. Dakle, uključujemo! Jesu poludeli? Prestanite! Baš je vruće! Još malo! Hajde! Uspeli smo! O, momci, to je bilo baš moćno. Ali nemate više vremena. Zaustavite se. Dakle, vreme je isteklo. Hajde da vidimo šta imate. Vaše pice su baš različite. Dakle, prvo, momci. Uzet ću jedan komad. To je klasična pizza. Nije loša, sviđa mi se. Bravo, idemo dalje. A sada, tim devojka. Da vidimo kakva je vaša pizza. Pa to je voćna slatka pizza. Super, to je nevjerovatno ukusno. Čestitam, vi ste pobedile. Dakle, imamo 2:1 u korist devojaka. One su pobedile u ovom izazovu i osvojile glavnu nagradu. Čestitam vam, devojke. Sad smo bogate, ne mogu da verujem. Da, pogledajte koliko para imamo. Blago nama. Da, možemo kupiti puno slatko. Dakle, izbacit ću smeće. A sada napraviti 3 sprata. Eto, ispala je savršena kuća, jel da? To je užasno, Jess. Dakle, moj Labubu će živeti samo u najboljoj kući. Sad ću je naručiti. Hitno mi treba kuća. Brže! Gospođice, spuštam kuću. Čujete li me? Spuštam kuću. Jao, pazite, kuća leti pravo na Labubu. Dobro je. Kuća je na mestu. Odlično. Onda mogu da počnem da je ukrašavam. Želim da cela kuća bude roze i pufnasta, kao moj slatki Labubu. Zato ću koristiti mekani tepih. Sad ću isteći prozor. Odlično. Ćao, čao, draga, jel ti se sviđa? Super, ali to još nije sve. Pogledaj, dodat ću još malo ukrasa. Ne brini, Labubu, to su samo igračke. Divno. Sviđa mi se. Rose je već počela da ukrašava kuću. Dobro, ni ja nisam ništa gora. Uzimam karton, treba ga iseći na pravougaolnike, a sada svaki deo bojim farbom. Imam gomilu raznobojnih pravougaolnika. Super! Ostalo je da ih zalepim na kućicu. Kako slatko! Moj Labubu će sada obojiti nekoliko pravougaolnika. Izgleda cool! Šta se tamo dešava kod Rose? To mi je diskoteka. Hajde da plešemo. Usput, ova disko kugla je tako lepa. Želim da i krov kuće lepo sija. Da, to je prelepo. Ne, nije lepo, ja imam bolju ideju. To izgleda jadno. Ne, to je lepo. Pogledaj, napravila sam lep ukras, a zalepit ću to sve na krov. Divno. Labubu, jel ti se sviđa, a? Drago mi je što si srećan. Super! Okej, hajde da ukrasimo krov. Ovdje će visiti portret moje kraljevske Labubu. A ja ću okačiti portret svog Labubu. Ovako je bolje. Wow, devojke, svaka vam čast. Ukrasili ste kuće s polja. Idemo dalje. A ja sam već smislila kako ću srediti prednje dvorište. Zalepit ću sve olovke koje imam. Tako je. Pogledajte,
Napravila sam tako lepu, šarenu i čvrstu ogradu. Izgleda ekstra. A moje Labubu će iskopati rupu u zemlju da bih ja posadila biljke. Dakle, evo ga prvo seme. Wow! Šta se dešava? Pogledaj, drveće se probija kroz zemlju. Stavit ću još stazu od kamenja. Uspelo je. Ajoj. Labubu, jesi li vidjela ovo jeftino dvorište? Ja ću ti napraviti mnogo bolje. Dakle, ograda će biti od čistog zlata, a staza od svile. Tu ću staviti kraljevsku terasu, a ovdje fontanu. Prelepo. I ukrasit ću sve cvetnim žbunovima. O, da. Oho! Kod Rose je tako sve skupo i bogato, ali nema veze. Ja sam već počela da pravim prvu sobu. Uzela sam pakovanje od jaja i seći ću potrebni deo u obliku konusa i obojit ću ga belom farbom. Zatim olovkom ću nacrtati njušku mačke. Da, a sada pravim slike. Pogledajte, imam slike sa mačkom, slonom, psom i lavom. Zalepit ću ih na zid. Tu ću staviti kauč i jastuke. A tu neka budu police sa knjigama. Tu ću staviti radni sto, stolicu i to je to. Moj Labubu pleše od sreće. A šta je Rose smislila? Ja ću staviti kamin. Odmah ću da ga zapalim. O ne! Sve gori! Šta da radim? O ne! Moja kuća gori! Sad ću ja sve da ugasim. Presvlačim se u vatrogasca, a sada gasim. Uspela sam! Wow! Labubu, ti si mi tako hrabra! Dobro, nastavit ću. Tu će biti fotelja, stočić. I ovdje ću staviti. Moje Labubu izgleda zadovoljno. Njoj se baš dopalo ovo kraljevsko renoviranje. Tako sam srećna. A sada uzimam časopis. On je tako lijep. Mogu da isečem ove prelepe kružiće odavde. A sada uzimam raznobojni papir i pravim najlepše tapete na svijetu. Da, ovo izgleda super. Pogledajte. A sada uzimam šablon sa kvadratićima. Stavljam ga na karton. A sad mi treba crna boja u spreju. Aha, super. Juj, ups. Izvini, Labubu. Nisam namerno. Sklanjam šablon. Da, ispalo je super. Ovo će biti pod. Tu ću staviti veš mašinu, WC šolju i kantu. A tu će se moj Labubu kupati. A već je počeo da koristi duš ekstra. Kod mene sve mnogo bolje. Tu će stajati kada, ovdje polica sa proizvodima za negu i zlatna WC šolja sa dijamantima. Gotovo. Treći sprat će biti još bolji. A čime je zauzeta moja Labubu? Ona gleda modnu reviju. A znam šta da radim. Dakle, tu će biti njena garderoba. A ovdje slačionica. Tu ću staviti pistu. Da, sad će moj Labubu moći da organizuje svoju modnu reviju, da zove prijatelje i pokazuje svoju odeću. Svi su oduševljeni. Moj Labubu ima nevjerovatan ukus za odeću. Kako super! Svi mi se dive. Što? Ne sviđa vam se? Dobro, razumela sam vas. Odmah ću promeniti izgled. Što nije u redu? Sad čekajte. Je li sad bolje, a? Da, ja sam tako lijepa. Rose, hvala ti na poklonu. Ovo je predobro. Ja sam presrećna. Nema na čemu, draga. Oho,
Nije loše, ali kod mene će biti bolje. Potrebna mi je pomoć. Pozvaću baku. Zdravo, bako. Trebaš mi? Stigla sam, draga. Sad čime da ti pomognem? Treba da opremim spavaću sobu za Labubu. Naravno, odmah ću ti isplesti sve što je potrebno. Za početak lep tepih, tako je. A sad ću ti isplesti krevet za tvog Labubua. Sačekaj, eto ga, gotovo. Ne mogu da verujem, kako sjajno! Ovdje će staviti krevet, a tu ću okačiti lepe slike. Stavit ću fotelju i vešalicu sa odećom. O, kako sjajno! Sviđa mi se sve što je ovdje. Tako sam srećan zbog nove kućice. Hvala! Sada i ja mogu da pokažem svu svoju odeću. Kako vam se sviđa? Ocenite u komentarima koja je najlepša. Devojke su se odlično snašle. Lajkujte ovaj video ako vam su se dopale